Nekadašnjim radnicima fabrike Zastava kamioni koji su fabriku napuštali u socijalni program počev od 2013. godine duguje se u proseku oko pola miliona dinara, za što imaju i pravosudna sudska rešenja. Tokom protesta organizacioni odbor podsjetio je bivše kolege na dopis koji je upućen najvišim instancama u Beogradu. Skup je bio prilika da se prenesu odgovori državnog sekretara Ministarstva privrede Dragana Stevanovića. Imali smo sa njime dobre razgovore i korektne. Što se tiče fabrike Zastava kamioni, oni su ovo što su preregistrovali u Zastava Tervo, oni su namirili svoje potraživanja, a ono što je ostalo od Zastave kamioni, oni su predložili da će da ide u stečaj, mi smo ga molili da ne ode u stečaj, jer ako ode u stečaj mi kao radnici koji potražujemo naša potraživanja, ne možemo naplatiti jer mi smo zadnji na toj listi za potraživanje, ima većih ovi koji će naplatiti to i mi ćemo ostati bez ničega. I tako da smo se dogovorili da ne ode u stečaj, nego da država uzme i taj deo ostatka fabrike da bi namirila nas radnike. Oko 4600 bivših radnika ostalo je sa nerešenim statusom. Ne mogu da naplate za ostale zarade, jubilarne nagrade i druge prinadležnosti koje im se duguju punih 5 godina, kao i uplate doprinosa. Sa nadom da će se naći rešenje, organizacioni odbor protesta apeluje na bivše radnike da budu strpljivi, jer jedino tako mogu doći do naplate za ostalih potraživanja. Ako se oni slože, mi ćemo skupiti svu dokumentaciju, sudska rešenja, rešenja iz fabrike, koliko se kome duguje i dostaviti ministarstvu i oni će razmotriti da li će nas namiriti i šta će i koje ćemo dalje korake preduzimati. Organizacioni odbor protesta poručuje svim radnicima grupacije Zastava koji imaju nenaplaćena potraživanja da će o sledećem okupljanju naknadno obavestiti javnost jer je sezona godišnjih odmora. Da li će Ministarstvo financija Republike Srbije naći rešenje i da li će radnici u narednom periodu ostvariti svoje prava, znaće se početkom septembra.